Pavel Ivice Sunovrata je započela pre 10 godina. Dakle, naravno, periodu pre toga je besmisleno govoriti. Mislim, to je stanje haosa. Dakle, pre 10 godina je započeo put u Sunovrat i ovom putu Sunovrat je kumovalo javno mnjenje, uključujući, naravno, i novinare. Osnovna odgovornost, po mom uverenju, nije samo na političkoj eliti, ona je i na stručno-ekonomskoj eliti. Bilo bi zanimljivo proći kroz tekstove, analize koje su pisane 2001., 2002., 2003., 2004. godine, pa onda uporediti to što su ljudi tada pisali sa onim što pišu danas. I tu će se možda najviše i najlakše osvetliti zbog čega smo u krizi u kojoj jesmo. Mala intimna ispovest. Ja napamet mi nije padalo da se oglašavam bilo gde, niti je to u mom karakteru. Međutim, 2003. godine sam bio zapanjen jednim stavom tadašnjeg guvernera Centralne banke, pročitao sam u novinama taj stav, reći vam kakav je, i zatim sam 2 dana iza toga pratio da li će biti nekakvih reakcija. Nikakvih reakcija nije bilo. Šta je guverner rekao? Guverner je rekao, Centralna banka, Narodna banka je uspela da sačuva stabilnost dinara prema evru. U stručnom smislu, to je skandalozan stav. Skandalozan stav zbog toga što zadatak Narodne banke nije da čuva stabilnost dinara prema evru. Stabilnost kursa je poželjna, van svake sumnje. Ali, zadatak Centralne banke je da čuva stabilnost cena. Cene su 2002. 2003. godine rasle, nastavljale da rastu. Dakle, Centralna banka svoju funkciju nije izvršila. Niko se nije oglasio da kaže guverneru da ne može da tako izlazi u javnost. Niko se danas ne oglašava, volim uvijek da potenciram to, kada vam Narodna banka izda saopštenje u kome kaže da je intervenisala da bi sprečila dnevne oscilacije kursa i obezbedila likvidnost tržišta, novinari bi morali da im kažu, gospodo, nemojte nas magarčiti. Vi ste do sada prodali, od 2008. godine, od negde oktobra do danas, 3,2 milijarde evra da biste sprečili kolaps dinara. Dakle, niste to radili zbog oscilacije. Oscilacije podrazumevaju da se kurs kreće gore i dole. Govorim o jednom ambijentu u kome jednostavno stručna javnost spava. Razlog, ne oglašava se, koji su razlozi, ja nisam psiholog, nisam antropolog, nisam ovde, ne znam kakve su to strukture moći, koalicije, ko koga poznaje, ko s kim je u vezi i zašto to radi. Ali prosto kažem šta je za nekoga ko to gleda sa strane na površini. Ovaj sunovrat je između ostalog vezan i za preovlađujuću doktrinu. I ja znam da sam mnogi od vas umorio i mnogim idem na živce kada kritikujem neoliberalnu doktrinu i tako dalje, ali izvinite, moram. Moram zbog toga što je pod okriljem te doktrine se razvila ekonomska politika koja to zapravo nije. Dakle, osnovna ideja domaćih neoliberala je bila da kada sve privatizujete i kada prepustite tržištu, ući ćete u zonu sreće. I upravo smo sada u zoni sreće. Dakle, to što državne preduzeća loše funkcionišu, iz ovih ili onih razloga, možemo objašnjavati kako god želimo, ali je fakat da nam je privatna privreda, ta na koju smo se oslanjali, takođe u kolapsu. Kako to da ne cvetamo? Privatizovali smo gotovo sve što se moglo. I opet ne cvetamo. I privatizovat ćemo i ovo što je ostalo. I tvrdim, bit ćemo tamo gde smo i danas, nigde. Definitivno, sva svetska iskustva vam govore da ne možete napraviti nešto od sebe ako nemate strategiju. Sva vam svetska iskustva govore da bez kvalitetne administracije, bez kvalitetne vlade, nema spasa. Nema tog tržišta koje će nadomestiti hendikep vlasti kakva je danas. Pritom imamo 2 problema. Gospođa Barać je govorila o problemu korupcije. On je stravičan. Ali, pazite, problem korupcije je univerzalni fenomen. Vi ga imate svuda. Imate ga i u državama koje vrlo dobro funkcionišu. Oni to zovu uređena korupcija. Platite ne na 100 mesta, nego na 1 mesto. I kada ste na tom 1 mestu platili, onda sve funkcioniše kako treba. Dakle, problem korupcije je razoran, ima ga svuda, ali problem Srbije nije samo korupcije, nego kvalitet administracije. Dakle, sve zakone, kada prepišete iz Evrope, kada uvedete, kada se izborite sa korupcijom, i dalje ćete imati problem nekvalitetne administracije. Najbolji model koji znam i model koji kasnije je emuliran, i svi su ga kopirali u stvari, to je japanski model. Znači, Japan je taj koji je zapravo pokazao kako iz bede, jada i nišega, doduše sa nekakvom tehnološkom osnovom koja nije bila za zanemarivanje 45. godine u Japanu, pravite od sebe ekonomsku silu. Taj model su svi kopirali.
Kina ga je kopirala, kompletno jugoistočna Azija ga je kopirala. Ali, vidite, san svakog kvalitetnog Japanca. Kvalitetni Japanci, to su oni koji završavaju Tokijski univerzitet, obično pravni fakultet, to će pravnike obradovati, je da radi u državi. Dakle, država je u stanju da najbolji kadar privuče. To za Japan više možda nije toliko važno, jer je Japan jedna razvijena, organizovana ekonomija, sve probleme koje danas ima. Ali za državu u razvoju je fundamentalno. Dakle, morate imati jedan sposoban misleći aparat. Ovo je sad o doktrini. Da pređemo sad na ove malo teme koje više tangiraju temu koja je predmet ove konferencije. Voleo bih da samo o nekim aspektima poreske politike kažem par reči, da bi samo neke dileme razvejao ili neke predrasude. Ekonomisti znaju, postoji nekakva Leferova kriva, jedan ekonomista na salveti nacrtao krivu, kao što je Tuđman crtao podelu Bosne, i pokušao da kaže da kada povećavate poreze, doći ćete do tačke kada će vam poreski prihodi padati. Zašto? Zato što će ljudi biti destimulisani da rade, zato što će vam ekonomija prelaziti u crnu zonu i to je, da kažem, jedan potpuno racionalni ugao, jedna korektna činjenica. Međutim, ta korektna činjenica je tamo negde u vreme Regana potpuno obrnuta na glavu. Izašlo se sa tezom da što više budete smanjivali porez, budžet će vam biti sve puniji. Naravno, stvarnost kao i uvek je tu tezu ismejala. Pokušavam da kažem sledeće. Možemo smanjivati poreze u Srbiji, ništa se dogoditi neće, niti će vam ljudi iz sive zone prelaziti u ovu drugu. Kako idete sa severa Evrope ka jugu i sa zapada Evrope ka istoku? Poreska disciplina drastično pada. Rekao bih, poreski najdisciplinovanije države su skandinavske, gde su porezi najveći. Dakle, ne radi se samo o porezima koji su stimulans, o visini poreza koji su stimulans da se porezi plaćaju. Radi se naravno radi se o kulturi. Dakle, te države, na primjer, državu ne doživljavaju kao neprijatelja, kako se ovde stalno sugerira, da je pojedinac u stvari stalno protiv države. Naravno, ova država vrlo često se služuje da bude tako tretirana, ali govorim o konceptu. Dakle, uprkos najvećih poreza, te države nemaju problema sa budžetskim deficitima, imaju čak i oni imaju ogromnu javnu potrošnju. Ta javna potrošnja prelazi vrlo često 50%, u Srbiji da vas podsjetim 44%, prosek za Evropu 47%. I uprkos tome, dakle, uprkos visokih poreza, uprkos visokoj javnoj potrošnji, funkcionišu odlično. Gospodin Gligorov dolazi iz Austrije, ja mislim da austrijska država troši preko 50% BDP-a. Imam statistiku monetarnog fonda, pa ćemo pogledati posle zajedno. To je, imam i tu statistiku, pa ćemo pogledati, uveren sam da je, evo što kažu, imam cifre, pa ćemo pogledati. Pokušavam da kažem da problem poreskog sistema se svodi na sledeće. Poreski sistem mora biti stabilan, dakle ne možete menjati poreske stope. Čak pazite, i kada ih menjate nadole nije dobro. Bilo kakva nestabilnost u poreskom sistemu nije dobro. Jer kada poreske stope spuštate, inteligentan čovek kaže porašće. Dakle, treba da bude stabilan, treba da bude jasan, treba da bude lako primenjiv i morate imati administraciju koja je u stanju da to što je zakon doneo sprovede. Vraćam se, kažem, taj kvalitet administracije. Uzgled, i tu završavam, znači za novinare je vrlo važno da razumeju da problem poreza nije vezan samo za ovo što smo videli, ljude u sivoj zoni koji ne plaćaju itd. Porez je vezan za skandalozno niske poreske stope u Srbiji, koje, znači one su među najnižima u Evropi, koje čak ni tako niske nisu dovoljne da stimulišu nekoga da porez plaći. Imate poresko oslobađanje besmislena. Predlažem da proverite koliko su banke platile poreza na dobit u poslednjih 10 godina. Predlažem, recimo, da proverite koliko je US Steel platio poreza na dobit od koje posluje u Jugoslaviji, u Srbiji. Ja vam to neću reći, neka to bude vaš zadatak. To je sve. Hvala.